Dobroveče. Da li je puštanje na slobodu kosovskih policajaca da se nikada ne vrate na dalji postupak politička ili sudska odluka? Da li je u slučaju Jovanjica važniji i snažniji njen politički i medijski aspekt ili institucionalni, odnosno sudski? Ako ministar Gašić kaže da je slučaj Olivera Ivanovića rešen, čemu onda nastavak sudskog postupka zašto najviše tužilačko telo u prvim odlukama deluje na osnovu starih zakona, umjesto da se povinuje tektonskim promjenama u depolitizaciji koje su nam donele ustavne reforme? O svemu ovome večeras razgovaram sa sudijom Miodragom Majićem. Dobroveče i hvala što ste ovde. Dobroveče, hvala vama na pozivu. Sve ove institucionalne i političke primere, pa se čovjek dovede u zabunu prosto da li govorimo o politici ili institucijama i sudskoj praksi. Pre godinu dana ste ovde gostovali, mislim da je to bio slučaj kada je Koluvija bio u medijima, davao intervju svom advokatu i tada ste rekli da je nastupio slom sistema. Ako je pre godinu dana bio slom sistema, šta je sve ovo što sam pročitala u najavi? Ovo su neke od posljedica toga čemu smo tada bili svedoci i bojim se onoga čemu ćemo tek biti svedoci. Kada institucije ne funkcionišu kao što, nažalost, moju, a i građana ove zemlje, drugih građana, ne funkcionišu ovde, onda su svakakvi ishodi mogući i onda se, ono što je najopasnije, stvari se uvek razrešavaju. Samo se one ne razrešavaju više u institucijama, one se nekad, kao što ste pomenuli, razrešavaju u političkim dogovorima, trgovinama, nekada se razrešavaju na ulici, nekada se razrešavaju međusobnim sukobima građana, pa sve do nekih najgorih scenarija. I sad u ovoj sadašnjoj situaciji mi imamo ulicu koja traži, i sa ulice se traži da institucije rade, i imamo politički vrh koji sve to drži začepljenim. Je li takva situacija otprilike? Tako deluje, kako bi rekli stariji, da sam ja nešto politički vrh, ja bih vrlo slušao tu ulicu, jer ona još uvek traži da institucije rade svoj posao. To je krajnje benevolentni zahtev. Da, on je dobronameran zahtev građana. Građani vrše pritisak na vlast da obezbede ono što su se ustavom i zakletvama obavezali, a to da će institucije rešavati probleme ovoga društva, što one ne rade. Građani mogu tražiti i drastičnije stvari sutra ako vide da su ti zahtevi pušteni niz vodu, ako se niko njima ne bavi. Mi za sada vidimo još uvek priličnu nezainteresovanost vlasti da oslušnu šta im to poručuje ulice i da razmisle zašto su uopšte došli u situaciju da sa ulice čuju takve zahteve. Da, ali zar ne čujemo poruku suštinski da sve radi, da sistem nije zakazao, da je REM u redu, da je ministar Gašić fenomenalan. Znate kako, kada dugo plasirate neistine, kao i u svakodnevnom životu, vi u jednom trenutku postanete talac sopstvenih neistina. Vi počnete jednim delom u njih da verujete, a na drugoj strani postaje teško, nekad i nemoguće da izađete iz te začarane spirale laži. Mi jako dugo ovde živimo u potpuno neistinitom svetu koji se servira od vladajuće garniture preko medija i veoma je sada teško izgleda i vladajuće garniture da iskorači iz tih cipela koje su same za sebe skrojili. Zato će biti vrlo interesantno kako će se to dalje odvijati. Ja se i dalje nadam da će neko se tu dozvati, neko ko savetuje te naše vodeće političke figure, ipak smoći snage da kaže: stanite malo, ovo ne ide na dobro, nije izgleda ovo pravi pravac. Bojim se po onome što vidimo da takvih ljudi je ili jako malo ili ih uopšte nema. Sad bih volila da nam pomognete da razumemo nekoliko situacija koje smo imali i ove nedelje i prošle. Ova poslednja se juče dogodila, ja sam pomenula to u najavi. Dakle, uhapšena su tri kosovska policajca koji su, imaju podignute optužnice po članu 348 Krivičnog zakonika, nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja. Odluka je Višeg suda u Kraljevu da oni budu pušteni da se brane sa slobode. Moje pitanje je da li je to politička odluka ili je to pravna ili sudska odluka?
mislim da u ovom slučaju veoma teško naći argumente koji bi potvrdili da je to pravna odluka. A odmah ću reći i zašto. Inače sam uvek vrlo oprezan sa takvim izjavama. Međutim, mislim da ovde imamo jasne pokazatelje. Kao retko kada imamo čitav sled dokaza, imamo objavu premijera Mađarske Viktora Orbana, koja je prva u nizu, u kojoj on saopštava Urbi et Orbi kako ga je predsjednik Vučić obavestio da će uskoro, u skladu sa dogovorom koji su oni prethodno imali i obećanjima koje su tu data, policajci biti pušteni. Dakle, to je prva informacija koja ide u javnost. Zatim dolazi saopštenje, ne znam tačno koliko, ali uskoro nakon toga dolazi saopštenje i suda u Kraljevu da je doneto rešenje i onda potvrda da su ti policajci zaista i pušteni. Čitav niz pitanja bi se tu dao postaviti. A šta će onda tu sud? Sad sam htio reći. Čitav niz pitanja bi se tu dao postaviti i pravosudnim organima, ali na prvom mestu opet bi morali postaviti pitanje predsedniku Republike. Kakva to on, uzmemo da je tačno to što je rekao premijer Orban, ne verujem da je to izmišljotina, kakva on to običanja u odnosu na pravosuđe daje ili kako on uopšte zna kakvu će odluku pravosuđe doneti vizavi predmeta koji uopšte nije nikakva, naravno, u njegova nadležnost. I to novo depolitizovano u tektonskim promenama. Navodno novo depolitizovano u tektonskim promenama pravosuđe. Mi smo, nažalost, puno puta imali prilike da vidimo da predsednik Republike najavi šta će se dešavati u pravosuđu, da se gleda čuda to posle i dogodi, da najavi koga će štititi, koga će pustiti, koga će goniti i tako dalje, i da gleda čuda se to posle odvije. I sad bih se još malo zadržala na ovom slučaju i samo da razjasnimo još neke pravne, da kažem, detalje. Kako se, znači, kojom, ajde da idemo iz perspektive suda, kojom se logikom vodi sud kada kaže da nekog pušta da se brani sa slobode, kao ove trojicu policajaca koji odlaze na Kosovo, da li sud ima svest da se oni više nikada neće tu vratiti? Ja bih zaista volio, eto, toliko da ostane profesionalno, volio bih da pročitam to rešenje i volio bih da vidim koji su tu razlozi dati, onda bih mogao u punoj meri da vam kažem. Međutim, ovako sa strane, kao neko ko stvarno u tim postupcima učestvuje već u žalbenom sudu 12 godina, u prvostepenom još i duže, mogu da vam kažem da je to u najmanju ruku vrlo neobično rešenje. Potpuno je jasno ovde da ti policajci, ta lica, se više neće vratiti ovde. Postoje, naravno, neki drugi mehanizmi koji su opet ovde zbog prirode političkog odnosa nemoguće, nekakva suđenja u odsustvu i tako dalje i tako dalje. Ali u svakom slučaju bit će interesantno pročitati tu odluku i uporediti je sa drugim odlukama gde se, na primjer, godinama u pritvoru drže ljudi za manje teška krivična dela samo zato što su boravkom prijavljeni na teritoriji Kosova. Pritom se, jesmo mi obavešteni od direktora Kancelarije za Kosovo kada se to dogodilo, kada je Dačija Daster zaustavljena, oni uhapšeni, da su to ozbiljni teroristi koji su bili sprečeni tim hapšenjem da počine ozbiljno krivično delo, a onda se stiglo do ovog člana da su oni nosili oružje. I sad, kako da kažem, kako se, da li postoji put od optužbe za terorizam do tačke kad je neko nosi pištolj i bude pušten? Koji je to put? U redovnim okolnostima nije ni to retko da policija pogotovo pompezno najavi nekakve događaje, imali smo to puno puta slučaje, pa i ovde, da se predstavi da su u pitanju neka izuzetno teška krivična dela, a da onda kad to dođe do tužioca, tužilac ipak shvati da tu baš nema toliko dokaza za to šta je bilo. Međutim, ovde je zaista sve oko tog slučaja, vi ste počeli od toga ispravno, da li je ovde reč o slučaju koji prvenstveno determiniše politika ili determiniše pravo. Bojim se da je ovde nesporno previše pokazatelja da je ovo slučaj koji determiniše politika i da je, nažalost, i ovaj slučaj još jedan od dokaza onoga o čemu smo govorili toliko ranije, da ove pravosudne reforme, tako najavljivane pompezno, apsolutno ništa neće doneti sve dok ovakav sistem bude dominantan u ovoj državi. Imam još jedno pitanje u ovom kontekstu, a to je sledeće, pošto ste vi sudija. Dakle, kada dođe sa Kosova policajac koji radi na teritoriju koju mi smatramo državom Srbijom,
kako ga mi tretiramo? Dakle, da li ga tretiramo kao građanina Srbije ili kao građanina neke druge zemlje, na primjer poput Hrvatske, ako bi bio ako je policajac iz Hrvatske. Dakle, kako sud, kako pravo gledate ljude? Srećom po nas u apelacijom sudu u Beogradu mi nemamo puno policajaca sa Kosova koji dolaze, ali kada bi došli, to bi ponovo reflektovalo jednu zaista šizofrenu situaciju u kojoj smo mi vis-a-vis te južne srpske pokrajine. S jedne strane, to su i dalje građani Srbije koji su sada u nekim drugim uniformama neke druge policije sa oružjem koje je ta policija njima dodelila i ja pretpostavljam samo, jer kažem nisam video taj predmet, da se tužilaštvo u ovom slučaju opredelilo za to, pošto su oni već u uniformama koje ova država ne priznaje, a nose nekakva oružja, da onda, pošto nisu dobili dozvole naših nadležnih organa, to oružje je, pretpostavljamo, nedozvoljeno. Ali, kažem, to je samo pretpostavka. Međutim, to je generalno, ponavljam, jedna krajnje šizofrena situacija. Mm-hmm. Uzmite drugi primer. Uzmite primer naših sudija, koji su briselskim sporazumom, ja sam je o tome svojevremeno, nažalost, potpuno nepostojeći odjek pisao i govorio da je tada učinjena još jedna stvar, direktno suprotna našem ustavu, kada su sudije srpske uključene u pravosudni sistem Kosova. To je jedna od prvih sporazuma koje su načinjeni. Direktno je prekršena odredba o tome, o jedinstvu pravosudnog sistema Republike Srbije, jer su naše sudije uključene u sistem jedne nove državne tvorevine koja nije Republika Srbija. I mi tu smo od tada do danas ostali u jednoj potpuno nerešenoj situaciji. Onda je paradoksalno. Vi priznajete zapravo kroz sudije koje su tamo ove pravosudne kosovske organe, a ne priznajete ove policijske organe, što je, kako kažem, možda se tu gomila pravnih pitanja postavlja. Da, i sad recimo, pada mi na pamet sad jedna druga stvar. Da su ušli policajci iz neke zemlje koju mi priznajemo, bilo koje zemlje. Da li bi onda oni bili kršili kako bi se teretilo to da su zalutali i uhapsili ih ili nemam pojma da su se našli na našoj teritoriji? Da li bi to bio ovaj član povreda teritorijalnog suvereniteta 308? Integriteta, da. Integriteta. Da. Pa sad opet kažem, hipotetički priča, moglo bi biti svašta. A da ovo ne može to da bude jer mi to ne tretiramo. Ako su pogrešili, ne bi se tretiralo kao krivično delo. To se dešava u patrolama. Međutim, ako bi to bilo intenciozno nešto, ako bi namerno ulazili s oružjem, to bi moglo biti svašta. Počev od povrede teritorijalnog integriteta, pa sve i do nekih težih krivičnih dela, kao što su pripreme terorističkih akata i tako dalje i tako dalje. Tako da u toj situaciji to bi svakako bilo primerenije, čini mi se, nego prosta ova odluka o tome da su neovlašćeno nosili oružje. Da. I sad da malo raširimo kontekst. Poslednjih dana ponovo je Jovanjica došla u žižu. Vi ste ocenili da je tačka preloma kada mi prihvatamo bezakonje u suštini, bila Savamala. Ako je tačka preloma u kojoj mi kao društvo prihvatamo bezakonje, bila Savamala, šta je onda Jovanjica? Jovanjica je, i ono o čemu sam prošli put kod vas govorio, a i ovo što vidimo sada, metastaze tih početnih, da tako kažem, manifestacija potpunog bezakonja, kao što je bila Savamala. Ja ostajem kod toga i dan danas da je to bilo potpuno bezakonje i zato sam toliko i dosadio bio pričom, jer sam pokušavao da objasnim građanima koliko je to značajno. Jovanjica je samo jedna od toga što se... A šta zapravo u Jovanjici? Uopšte ne želeći da ulazim u slučaj, pogotovo kao sudija, o tome da li će okrivljeni, prvo okrivljeni i ostali okrivljeni u tom slučaju biti oglašeni krivim, da li tu ima dokaza ili nema dokaza. Ono što je zabrinjavajuće i zašto govorim da je to nastavak bezakonja je bezakonje koje pokazuju državni organi u tom slučaju. A to je situacija u kojoj mi već po ko zna koji put imamo, u poslednjem slučaju svedočenje ovog inspektora, Mitića, koji govori zastrašujuće stvari za jedno društvo, za jednu državu, za institucije tog društva, da mi, barem do sada ne znamo, ja ću se izviniti i ograditi, ako se umeđu vremenu nešto dogodilo što ne znamo, da mi nemamo promptnu reakciju tužioca koji momentalno formira novi predmet, saslušava tog čoveka na neke druge okolnosti, saslušava neke druge ljude na neke druge okolnosti, a reč je o pominjanju ministra policije, aktuelnog,
u sprezi, navodno, saznanja o tome da najveća fabrika marihuane u Evropi postoji na ovom području. I mi nemamo nikakvu reakciju, odnosno, još opasnije, imamo reakciju ponovo i predsjednika Republike i premijerke, koji sada kad to čuju, pa dozvolimo da možda i nisu znali za to ranije, umjesto da kažu, makar, proverit ćemo, ovo nas je iznenadilo, mi ne verujemo da se to desilo, ali ćemo ostaviti mogućnost da brzo državni organi to provere, oni automatski govore kako je to neistina, kako su to konstrukcije i kako, verovatno, ti ljudi koji su o tome govorili treba da odgovaraju. A zar taj policajac Mitić, koji je bio svedok i koji je govorio zaista zastrašujuće stvari, koji je u jednom trenutku rekao i kako se na njih vrši pritisak na čitavu tu, čitav taj tim policajaca, kako je njima bilo užasno neprijatno što su uhvatili državu i njene institucije u tom poslu, zar on nije suštinski predstavnik institucije? Naravno da jeste. I onda država, ali sad mi ovo objasnite, država i ti tužioci i tako dalje, umjesto da budu srećni što imaju predstavnika institucije koji potvrđuje optužnicu, oni su nesrećni. Tako je. To je manifestacija bezakonja o kojoj sam govorio, kada sam rekao da je ovo metastaza Savamale, odnosno nusproizvod onoga što smo dozvolili tada. Ponavljam, ja uopšte ne tvrdim sada ni da li taj čovjek govori istinu ili ne, taj inspektor. Ali ono što se ne sme dogoditi, kao i u slučaju Marije Mali, kao i u slučaju ovoga uzbunjivača u Krušiku i da ne nabrajamo sve dalje, ne sme se dozvoliti da tužilaštvo, kao u slučaju policajca koji govori o dilovima vezano za Savamalu, ne sme se dozvoliti da momentalno tužilaštvo ne reaguje, ne preduzme radnje i ne obavesti javnost, jer ovo je od par excellence, kao što vidite, par excellence od značaja za javnost. Javnost mora da zna da li je njihov ministar policije u dilu sa mafijom ili je njihov ministar policije lažno optužen od strane nekog niže rangiranog svog činovnika. To su vrlo važne, i jedno i drugo je vrlo važna stvar. Ako je on lažno optužen od strane nekog policajca, onda treba dalje tužilaštvo se bavi time zašto i ko želi da naudi sistemu bezbednostnom kod nas i tako dalje. Ali ako pak nije, onda smo mi u ogromnom problemu i to tužilaštvo mora da nam objasni kako će i na koji način i ko sve zbog toga morati da odgovara. Dobro, ali na osnovu onoga što čujemo od političkog vrha, da ne daju Gašića i da je on radio fantastično, to samo sugeriše da politički vrh veruje da su u krivu svi drugi ili da... To je jedino što nikad odgovoran politički vrh ne bi smeo da radi. Vizavi sudskog postupka. Znači, minimum pristojnog ponašanja bi nalagao da se jedno vreme politički vrh izmakne i da kaže, mi svojim izjavama, svojom političkom zaštitom, svojim političkim kišobranom, nećemo uticati sada na pravosuđe, ostavljamo rok primeren, da pravosuđe uradi svoj posao, ne želimo da utičemo svojim izjavama i tom partijskom infrastrukturom. Oni rade sve suprotno. Ali kako da objasnimo, setite se, pre par dana je tek bilo, pre par dana, prošle nedelje, zapravo je ministar Gašić pomenuo onu Nemačku koja štiti ubicu Olivera Ivanovića. I sad ono što je pitanje za vas, dakle, jednu rečenicu je on izgovorio. Slučaj ubistva Olivera Ivanovića je rešen. To je rekao. Znači, ako ministar policije to izgovara, čemu služi onda postupak? Koji je doduše u predistrazi i tako dalje, ali postoji. Dakle, kako se to rešava? Ne znam ni u tom slučaju čemu služi postupak, ali iskreno ne znam ni u ovom slučaju gde premijerka i predsednik kažu Gašić je super, i nikakvog postupka tu, to su svi ti koji taj lažni postupak insinuiraju, samo rade, ne znam u čiju korist. Postupak služi zato da se određene stvari verodostojno sudski dokažu. Mi to nemamo, kao što vidite. Mi to nismo imali ni u jednom od ovih slučajeva, ni u pomenutom Krušiku, ni u Savamali, nikada se pojavio čovek koji je bio svoljan da svedoči o tome. Mi smo imali tužilaštvo koje je zapravo brže bolje nam objasnilo zašto ga neće saslušati. To nije postupanje primereno institucije. Institucije nisu, to nije njihovo, to je suprotno njihovim zadacima po zakonu. I sad,
da pokušamo ovako i, da... Izvinjam se, i moram to da dodam. Ja, i jednom, ja to uporno govorim izlažući se i gnevu nekih kolega. Mi, ako jednom kada oslobodimo pravosuđe, u sklopu oslobađanja pravosuđa, ne preispitamo odgovornost ljudi koji su na tim pozicijama se ponašali suprotno svojim zadacima, mi ćemo ponovo ući u institucije koje ne znače ništa. Ali, ajde, mi imamo reforme pravosuđa, imamo promenu Ustava. I sad, jesu neki pomaci načinjeni, ja znam da ste vi bili protivnik. Ali kakvi su pomaci Ne znam. Kakvi su pomaci načinjeni, osim što smo se slikali po hiljaditi put po tim ovim salama, uređivali i kačili one balone i uveravali narod da će sada baš, ako izađu na ustavni taj referendum, dobiti moderno, brzo i efikasno pravosuđe. To je bilo toliko evidentno da ni do čega u ovom ambijentu ne može dovesti, da samo onaj ko nije želeo da vidi svojih ličnih ili kakve god hoćete razloga, nije vidio. Ali evo sada vide, pa neki tužioci koji su podržavali dobro promene da kažu da ne valja. Dobro je da vide sada. Ali moje pitanje, dakle, da li je primer toga da ljudi koji su tamo rade suštinski ne žele da prihvate čak ni to malo prostora, recimo, mislim na tužioce pre svega i na ovaj, na najviše tužilačko telo koje je sada izabralo tužioce po starom zakonu koji više ne važi. Nema prostora. Evo, pokušat ću najplastičnije da vam kažem i vama i gledaocima. Ruku na srce, ja mislim da je situacija, ne mislim, znam da je situacija u našem sistemu takva da čak i da sada imamo nekog hiperprofesionalnog i poštenog tužioca koji bi krenuo, recimo, ispitivanje ovoga postupka vezano za saznanja najviših državnih organa o tome šta se na Jovanjici dešavalo, beskrupulozno i istinito do kraja, da bi onoga trenutka kada bi se približio prvoj političkoj figuri, postupak bio zaustavljen, on ne bi imao mehanizme da to uradi. Zašto? Zato što smo mi stvorili ne demokratsku institucionalnu državu, nego partijsku državu. Onog momenta bi ministar policije, koji je jedan uvek od najviših partijskih ljudi, onemogućio bilo kakvo ispitivanje svega toga. Ali, to ne znači da taj tužilac ni u ovakvom sistemu ne bi mogao ništa da uradi. Onoga trenutka profesionalna čast bi mu nalagala, kada naiđe na takvu prepreku, da izađe na televiziju, da izađe u medije i da kaže, poštovani građani, ja svoj posao ne mogu da obavljam, zato što sam sprečen od strane partijskih kadrova vladajuće stranke i ne mogu da radim dalje. I ja podnosim svoju ostavku. Takva stvar bi uvela nekoliko novih momenata u naš život. Uvela bi odgovornost i uvela bi obavezu tog sledećeg koga dovedu na to mesto. Da bude pod potpuno drugačijom lupom javnosti i da možda shvati da je i on dužan da uradi slično. Ali umjesto tužioca nama se obraća prvo optuženi, na primjer, preko televizije. Pa prvo optuženi može da se koji obraća. Koji je vrlo relaksiran. Prvo optuženi može da se obraća, on je nevin u ovom trenutku, dok se ne dokaže suprotno. Pitanje njegove taktike, kao i svakog drugog optuženog i toga šta će mu branioci savjetovati, da li je to baš najbolja ideja ili nije najbolja ideja da jedno govoriš u medijima, možda sutra drugo vamo, ali ne ulazeći u to. Mene ne interesuje šta on priča. Mene interesuje zašto ne čujem ni republičkog tužioca, zašto ne čujem ni tužioce nadležne u tom postupku, zašto nam oni ne objašnjavaju, zašto niko od ovih ljudi nije saslušan i zašto su nam, upravo suprotno, kao da su branioci tih ljudi, saopštavali zašto nikako ne sme da se sasluša niko od ljudi koji dovodi u nekakvu vezu vladajuću stranku, vodeće ljude te stranke i ljude na položajima sa kriminalom. Zašto niko od tih svedoka nije saslušavan ozbiljno i zašto mi nismo dobili informacije o tome dokle je došla istraga o tim stvarima. Ili, kao što sam rekao, da izađu i kažu, gospodo draga, ja neću da je primam ovu platu. Neću da je primam zato što ne zarađujem tu platu, a onemogućen sam da je zaradim zato što me sprečava taj, jer neće da ispuni moje zahteve. Hvala što ste bili gost emisije za vesti televizije N1. Bio ovo sudija Miodrag Majić. Ostanite dalje uz nas. Prijatno.